gospođo Verice Obrenović, ponovo se srećemo u stanu. Vi ste prošli put pogodili mnogo toga i u vezi malezijskog aviona. Šta možete sada da nam kažete o situaciji aktuelnoj u Makedoniji? U Makedoniji se nije smirila situacija, bit će i dalje sukoba sa Albancima i Albanci će zauzeti neka mesta u Makedoniji koje sada drže Srbi. Srbi će napustiti i bežeće u Srbiju. Isto će Albanci sa Kosova, iz Prištine tačnije, uzimati državljanstvo i vaditi pasoše u Srbiji i odlaziti da mogu da pređu u Evropu. To će biti opet, kao što sam i rekla u prvom intervju, bit će veliki odlazak Albanaca sa Kosova zbog nezaposlenosti. Oni koji nemaju državljanstvo, uzimaće, koji nisu rođeni u Srbiji, uzimaće dvojno državljanstvo samo da bi dobili pasoše i da mogu da napuste Prištinu. Biće sukoba na granici između centralne Srbije i Kosova sa Albancima i to će se vrlo brzo desiti, a naše snage su tako ojačane da će brzo biti završeni ti sukobi. Dobro, biće, u našu korist. U našu korist. Biće i ranjenih s jedne i s druge strane, ali biće dosta uhapšenih Albanaca. A ovo što ste počeli za Makedoniju da pričate, će biti neki sukob između Albanaca i Makedonaca, rekao ste da će... Da, između Albanaca i Makedonaca će biti sukob i Albanci će zauzeti neke teritorije, neke gradove koje sada drže Makedonci, većina Makedonaca. Jer izdaja je kod njih u vlasti, ima ko podržava Albance i odaje im mnoge tajne koje ne smeju da znaju. A ovo je sad sukob, ovo što je u Makedoniji, ovaj protest i Zoran Zaev, pa ovaj premijer Nikola Gurevski, ko će tu da pobedi, pošto tu neko mora da se skloni? Zoran... Ovi što sad su šatore podigli, što hoće da smene vladu. Oni će da zauzmu vlast. Onda tužno. A šta će biti s ovim šiptarima što imaju naše državljanstvo, idu u Evropu, da će oni da se vrate u Srbiju? Neće da se vrate u Srbiju. To me i Dejan Lučić pitao, neće da se vrate u Srbiju, jer ne mogu da se zaposle u Srbiji. Dosta šiptara kupuje stanove na jugu Srbije, da će da oni vremenom postanu većina na jugu Srbije šiptara? Da, oni kupuju stanove, ali je ono što je žalosno, oni će te stanove da izdaju Srbima, da Srbi žive u njima i tako da stiču kapital. Šta će biti u budućnosti sa tim prostorom juga Srbije, sa Kosovom? Da će Kosovo opet da bude srpsko ili... Kosovo će biti srpsko i posle osnivanja ovog suda za ratne zločine OVK, onda će mnogi u svetu promeniti mišljenje i ono što su priznali Prištinu i albansku državu, oni će da povlače svoje odluke. A šta će biti sa Republikom Srpskom? Republika Srpska će se pripojiti Srbiji, iskoristit će to zato što će Hrvati izaći iz federacije, a onda će federacija se raspasti i onda će Republika Srpska prići Srbiji, samo što će u Republici Srpskoj biti pokušaj atentata na jednu političku ličnost zbog toga što hoće da se pripoje Srbiji i bit će velikih demonstracija, ali ne od strane Srba, nego od strane Bošnjaka. Šta će biti sa Crnom Gorom? Tamo šiptari isto imaju aspiracije. Oni će iz Rožaja, Plava, Berana, Albanci će da formiraju OVK i pokušat će da uzmu jedan deo Crne Gore od Ucinja pa prema Albaniji, da spoje s Albanijom, da to bude velika Albanija i doći do demonstracija u Podgorici,
a ovaj, mnogi političari će biti smenjeni. Znači, aktuelna vlast u Crnoj Gori, Đukanović, oni će da budu smenjeni, je tako? Pa, Đukanović će se držati na vlasti, on će ostati, ali će neki njegovi saradnici biti smenjeni. Neće celokupna vlada. A taj potez kad se pogleda Velika Albanija, odnosno Albanija plus Kosovo protiv Crne Gore, Srbije, Makedonije i Grčke? Nisam vas razumela. Pa oni imaju pretenziju da uzmu deo teritorije od sve, od četiri države različite. Debuci pojave neće uspeti, ovaj, zato što će, ovaj, bit će sukoba, ali ovaj, neće izaći Albanci kao pobednici. Kao pobednici. Hoće li Makedonija da ostane kao država s obzirom? Hoće, ostaće, ali će biti jako siromašno i zavisit će od Srbije. I vremenom će se Makedonija spojiti sa Srbijom i vratiti u, ovaj, da budemo jedna država. To sam hteo da spitam, zato što je bilo priča da će pola da uzmu Bugari, pola Šiptari, pa onda... Eto. Bolje ova varijanta. Šta će biti sa Vojvodinom? Da će Vojvodina da se odvoji? Neće se Vojvodina odvojiti, to narod obični ne želi, a ovaj... Na izborima krajem godine ubedljivu pobedu će odneti Srpska napredna stranka koja će mnogo, mnogo morati da uloži, čak i neke kredite će da digne, da uloži u Vojvodinu, da bi podigla tu poljoprivredu, da bi oživela i, ovaj, i neke fabrike da počnu da rade koje sada su zatvorene. I to će se desiti, Vojvodina će opet postati zlatna žitnica. A što će biti za Srpskom crkvom? Tamo postoje dve grupacije. Jedna je ekumenistička, druga manje ekumenistička. Da će crkva biti pod uticajem više Vatikana ili... Pod uticajem Vatikana. Da će to vremenom da se promeni i da se više približimo Ruskoj crkvi, a ne... Pa hoće kad, ovaj, posle izbora. Sad su okrenuti više prema Vatikanu, ali posle izbora, ovaj, koji budu u Vojvodini, onda će se okrenuti, ovaj, prema Rusiji. Kad smo kod Rusije, Putinu će porasti rejting preko 80%, zato što će uspjeti da uđe u snage ruske da zauzmu, ovaj, Kijev. A kad će to da se desi? Vrlo brzo, vrlo brzo. Ja to kad vidim, to je pitanje dana kada će se, ovaj, desiti. Vidim mnogo aviona ruskih nad Kijevom. Da će Amerikanci i NATO da intervenišu? Neće, zato što kad vide kakvo naoružanje upotrebljava Rusija, onda će se oni povući. Rekli ste mi da će... Isto onaj predsjednik, zaboravila sam mu ime, što je bio u... Janukovic, što je otišao, on će se vratiti ponovo u Kijev. Da li će biti globalnog sukoba između Amerike, NATO, Rusije i Kine? Neće biti svjetskog rata. Neće biti svjetskog rata. A Janukovic će da se vrati kao predsjednik Ukrajine? Kao predsjednik Ukrajine. Će ostati kao nezavisna država? Ne, ona će biti pripojena, ovaj, Rusiji. Da li se to odnosi na celu Ukrajinu ili na deo Ukrajine, a ne na onaj zapadni deo Ukrajine? Na celu Ukrajinu. Da će taj rat dugo trajati, dok Rusija ne da osmi Kijev? Neće, zato što Rusi imaju razvijene najmodernije avione koje će upotrijebiti za, ovaj, ja ih već vidim sad na nebu nad, ovaj, Ukrajinom, koje će upotrijebiti za, ovaj, ulazak ruskih snaga u Kijev. Znači, Rusi možda da osnuju neki međunarodni sud koji će da sudi zločinima koji su učinili Kijevska vlast. To će učiniti zajedno sa Kinom, Indijom, zato što će oni biti u savezu, a taj savez, oni će formirati banku koja će mnogo pomoći i Srbiji. Srbija će imati velike koristi od tog saveza, Rusija, Kina, Indija. Da će na to međunarodno sudu da se procesiraju i zločini protiv Srba? Isto tako, ne samo i zločini koji su učinjeni u Ukrajini. Da, ne samo, ovaj, ruski, nego nad Rusima, nego uopšte
u celom svetu. U celom svetu. Dobro, šta će da bude na, planu svetske ekonomije? Da će Amerikanci i dalje da budu dominantna svetska sila? Neće biti dominantna, zato što će im Kinezi oboriti vrednost dolara koji će pasti na berzi i to im je odgovor što će se oni Amerikanci pokušati da umešaju u politiku Kine. A da vas pitam, da se vratimo samo na ovo, ako se pravi taj neki novi sud za ratne zločine, šta će s ovim starim, da tako kažem, sa Hagom da bude? Ključ u bravu. To će da se zatvori ovaj mjesto? Zatvori, da. Da li će Šešelj da se vrati u Hag? Da li će da Šešelj se neće vratiti u Hag, Šešelj je teško bolestan, ja mu vidim metastaze na jetri, zahvatilo mu je i debelo crevo, Šešelj je mnogo bolestan i ovu terapiju koju prima sada on uopšte ne podnosi, ne može da je podnese. Ima li leka za to njegovo? Zaslužio nema. Zbog onih godina tamo zato? Nema leka, nažalost nema leka. Da se vratimo ovoj situaciji u svetu. Dakle, vi predviđate da će ova grupacija BRIC da i u ekonomskom i u vojnom političkom smislu bude svetska sila. Svetska sila jeste, da. Od koje će imati Srbija velike koristi. Da li će Amerika da bankrotira i da propadne? Da, bit će velika ekonomska kriza u Americi. To će se ubrzo desiti. To ubrzo je kada? Pa za pola godine. To je brzo. Da li će onda Amerika da postane neka zemlja trećerazredna koja neće imati uticaj u svetu i će samo malo ekonomski, politički i vojno doslovno? Neće imati uticaja u svetu. Ne, bavit će se više svojim problemima. Svojim problemima, kao što će se i Hrvatska i Slovenija baviti svojim problemima zbog ekonomije, jer ova Evropska unija koja sad postoji, ona će se ugasiti, a krajem 2017. Nemačka će formirati novu Evropsku uniju u koju će ući Srbija, neke skandinavske zemlje, ući će Rumunija, a neće Bugarska, neće ući Poljska i to će izazvati ekonomsku krizu, ali nama će za to biti dobro. Da li će Hrvatska i Slovenija da uđu u tu Evropsku uniju? Neće ući ni Francuska, ni Engleska. A da će ta Evropska, Nemačka unija, kako će imati odnose sa Rusijom i sa Evroazijom? Odlične će onda imati, pošto će Amerika da propada, onda neće imati na koga da se oslone i onda će da ostvare veliku saradnju sa zemljama BRIC-a. Da li će to propadanje Amerike uzrokovati propadanje šiptarske ideje o velikoj Albaniji? Pa to sam vam i rekla, pa će se Priština će opet biti srpska. Kosovo će se vratiti Srbiji. A šta će biti sa šiptarima na Balkanu? Da će oni imati svoju Albaniju ili... Oni će ostati u Albaniji. Ili će da se rasele po svetu? Biće ih po svetu, ali neće više imati uticaja, jer njih Amerika podržava, neće imati takvog uticaja u svetu kao što sada imaju. A šta će u Grčkoj da se dešava? Grčka će da se izvuče iz ovoga haosa, njihov novi premijer je dobar i on će dobiti odštetu koju traži od Nemačke i to će izvući Grčku iz krize. Da li će Južni tok da se gradi preko Turske i Grčke ili preko Bugarske? Preko Bugarske će se graditi. Kada će to da bude? To treba da počne do 2017. Znači Turskog toka onda neće biti? Neće biti. A govorili ste o ekonomskoj situaciji u Srbiji, da će biti bolja krajem godine? Da, krajem od jeseni ove godine, 2015. Srbiji će biti bolje i povećat će se plate i penzije, otvorit će se mnogo novih firmi, ova poseta Americi što je bio Vučić,
sklopio je mnoge ugovore, tako da će te neke strane firme otvoriti svoja predstavništva, otvorit će i ona arapska, Ujedinjeni Arapski Emirati, otvorit će i oni neke firme, tako da će stvarno krenuti od jesen neviđeno. Da li će da se izgradi Beograd na vodi? Hoće, izgradit će se. I Dejan Lučić me je pitao da će se graditi džamija, neće se graditi džamija. A Beograd na vodi hoće? Beograd na vodi hoće. A kada će da bude završeno prilike? Vjerojatno ne skoro, ne? Pa neće tako brzo, do 2020. to će graditi se, jer gradnjom će se dolaziti do nekih novih ideja, pa će se to sve širiti, ali glavno će se završiti za godinu dana. A šta će biti na ekonomskom planu u Vojvodini? Rekli ste za poljoprivredu, za izvoz hrane i tako? Biće mnogo dobro i mnoge fabrike koje sada ne rade, počet će da rade. Jer će se promijeniti vlast u Vojvodini i tu će biti isto hapšenja nekih političara. I zbog toga će biti pokušaja atentata na jednu političku ličnost u Beogradu. A neće biti premijer? Neću to da vam kažem. Pa dobro, jer će SNS da pobedi na tim izborima? Hoće, SNS će da pobedi na tim izborima. Znači, neće biti socijalnih nemira i nekih unutar srpskih sukoba? Ne. Neće biti. A šta će biti sa srpskim selom? Da će ono da se obnovi, ili će da se nastavi trend da se seljaci beže sa selom? Ne, seljaci će, mnogo će kuća i na selu, poljoprivredom, da se bave Rusi. Rusi će masovno dolaziti i kupovati, i to Rusi koji su u Ukrajini sa zahvaćeni ratom, oni će doći u Srbiju. Da li će to biti organizovano dolazak ili će oni samo inicijativno da dolaze u Srbiju? Organizovano u dogovoru sa vlastima. A šta će biti sa natalitetom u Srbiji? Znamo da se mnogo malo dece rađa. I dalje će se manje rađati dece, opadaće na natalitet. S ovom tendencijom da se Srbi iseljavaju, naročito mladi, da traže posao. Mladi će se početi vraćati od jeseni, od 2016. kad vide kako je u Srbiji krenulo, onda će, zato će i Albanci pokušati da sruše carinu koja postoji sada, granicu, da budemo svi jedno kad vide kako će se u Srbiji živeti. A u Grčkoj će biti zemljotres u moru i osjetit će se na jugu Srbije, tako da će neka klizišta koja su već bila pokrenuta još više se pokrenuti i vidim neke kuće će se srušiti. Da li će Ameriku da bude pogođena nekim zemljotresom? No, Amerikom će stalno duvati vetrovi različite jačine, uragani, i Kalifornija će goreti u plamenu ove godine. To će se vrlo brzo i sad desiti, požari u Kaliforniji i vulkan koji će u Južnoj Americi proraditi i on će izbacivati užarenu lavu. To će se desiti sa vulkanom i u Italiji Etna i u Australiji, a samo u Aziji će proraditi jedan vulkan koji dugo nije radio mirovo, ali će izbacivati samo pepeo, neće užarenu lavu. Znamo da u Americi postoji najveći svetski super vulkan, Yellowstone. To će da proradi. To će da proradi. To će da proradi. A kada to može da se očekuje? Ja to vidim. Ja to sad vidim, evo ovog momenta ja to vidim. To znači da će Amerika biti uništena kad proradi taj vulkan? Amerika će se polako će da tone. To znači, kada je u pitanju Srbija, taj natalitet će da popune Rusi koji će da dolaze u Srbiju? Jeste. I što se tiče vlasti u Srbiji, tu će, slušala sam neke astrologe, kažu te, Nikolić će,
kad mu istekne mandat, povući se, neće biti tako, nego će doći do smene samo funkcija između, kao što radi Putin i Medvedev, tako će i Nikolić sa Vučićem da menja funkcije. Znači Vučić da bude sljedeći predsjednik Srbije? Sljedeći predsjednik. A Nikolić premijer? Premijer. To znači oni nisu u nekom... nekoj svađe ili nešto? Ne, nije naprotiv. Oni dobro sarađuju i već je to dogovoreno da tako bude. Mm-hmm. I krenut će Srbiji mnogo dobro. Mm-hmm. Ispašće dobri njih dvoje na kraju. Odlično. Bolji, odlično. Odlično. Slagaće se kao što se slaže Putin i Medvedev. I Srbiji će da bude bolje zato što se slažu. Govorili smo i o Kaliforniji, tamo postoji rasic Sant Andreja, da će onda proradi da izazove zemljotres u Kaliforniji? Da. A od Kalifornije od Sjedinjenih Država na dole i na gore, kako će situacija u Kanadi da bude, to je gornji deo, ili Meksiko? Poplave, jaka zima u Kanadi, neviđena, ova zima će biti neviđena, hladnoćom, veliki minus, mnogo snijega, leda, a tako će se desiti i u Americi, neće im raditi metro i avionski saobraćaj, avioni neće leteti, bit će strašna zima. A Meksiko i ovaj južni, u Južna Amerika, kako to? Tu će poplave. A politički kako će to da izgleda? Pošto u Meksiku traje 10-15 godina već rat s onim narkobandama. To će i dalje da traje tako. Ne vidi se tome kraj. Meksiko nije, zato što kod njih u samoj vlasti postoji dogovori sa ovim narkodilerima. A Kuba? A Kuba će se, polako će se skidati sve sankcije i imat će veliku saradnju sa Srbijom. I ovi će se lekovi za lečenje karcinoma proizvoditi u Srbiji i mnogo će pomoći naročito kod karcinoma pluća. Neće Kuba potpasti ponovo pod američki uticaj? Neće. A Venezuela, Kolumbija, sve ove zemlje, Urugvaj u Južnoj Americi, koji su sad protivnici Sjedinjenih Država? Oni će da se osamostale. Ostaće? Tako, pošto tako. Sad opet Amerikanci napadaju ozbiljno tamo i... Da, ali neće ništa uspjeti. Neće uspjeti ništa. A u Argentini, ova predsjednica Argentine, kažu neki da je jako teško bolesna, da će da bude ovako ili onako. Pa jeste bolest, ali nije još tako strašno, još može da radi i postoji lek u Kubu. Da ne završi kao Hugo Chavez, to je... Neće. Dobro. A ovaj sredozemni deo, ove zemlje gde su bila ona navodna arapska proleća i ovaj čitav sukob, šta sa ovom islamskom državom Iraka i Levanta? Tu će sukobi stalno da traju, islamisti će da vladaju tim delom. A šta će sa Sirijom da bude? Sirija će izgubiti rat od islamista. I narod će masovno da beži u Tursku, a onda će u Turskoj da budu pobune zašto se primaju toliki narod iz Sirije i tako sve. Onda će ih Turska proterivati i onda će narod da se pobuni zašto da se proteruju izbeglice i tako u krug. A Irak? A Irak je, islamisti će ga zauzeti. A će sa Iranom da bude nešto, neki sukob? Iran će da pomogne, dobro ste mi postavili pitanje, naoružanje Palestincima, jer će ubrzo doći do sukoba između Palestine i Izraela i rakete koje budu upotrebili Palestinci bit će i od Irana. A će nešto da se dešava u Saudijskoj Arabiji, pošto oni prave svima drugima tako neka veselja, da kažem po znacima navoda? Ne. Čuvaju svoju državu, njima se ne.
Africi? U Africi sukob između plemena nekih afričkih oko, oko teritorije. Da li će Kurdi da dobiju svoju državu? Kurdi neće dobiti svoju državu. Nažalost, ali neće dobiti svoju državu, nego će jedan deo Kurda se i sad već nalazi u Ukrajini na strani proruskih snaga koje se bore protiv Ukrajine i tu će se naseliti, ali neće dobiti svoju državu. Da li će Rusija kao država da ostane celovita ili će da se razdijeli? Ostaće celovita. Ostaće celovita i u Rusiji će biti ubrzo železnička nesreća, to će biti podmetnute bombe. Te železničke nesreće će se desiti i u Rumuniji, Bugarskoj, Francuskoj i Italiji. Dokle će Putin da vlada Rusijom i ko će da dođe posle Putina? Medvedev. A dokle će da vlada? Zdravije, pravo, mogu bi dugo da vlada. Pa, dugo će vladati Medvedev Rusijom. A Putin još koliko? A Putin još nekoliko godina. Znači, ovaj zapadni kapital da se preseli u Rusiju i da zavlada Rusijom. Zapadni bankari, znači sad, ako Amerika propadne, onda će oni... Oni će krenuti prema Rusiji, ali Rusija neke će prihvatiti, neke neće. Jer njihova obaveštena služba imaju podatke kakvi su bili dok Amerika nije, kako su se odnosili prema Rusiji pre. Da će Ruska nacionalna banka koja emituje rublju biti u rukama države ili će biti u privatnim rukama kao što su sad federalne rezerve u rukama privatnih bankara? I onda ti privatni bankari... U rukama države će biti rublja. I jako će, i dobro, mislim, baš će ojačati rublja. Putin će ojačati rublja. To znači, ne vidite da će u budućnosti Rusijom da vladaju zapadni bankari? Ne. Znači, Rusija će biti nezavisna? Nezavisna. Kina? Isto tako? Isto tako nezavisna. A, kažem, novi rat u Aziji između Severne i Južne Koreje. A šta će biti sa Japanom? Da, u Japanu će biti poplave velike i ja vidim tsunami ubrzo će se desiti zbog zemljotresa. Japan će, ove zemlje BRIKA koje budu osnovane, Japan će s njima imati veliku saradnju. Da li će u svetu da nastane velika svetska ekonomska kriza? Neće nastati. To znači, to će da se desi samo u Americi? Samo u Americi i neće se prenijeti na druge države sveta. A kako izgleda to Australija i Novi Zeland? Oni su onako sa strane malo. Tamo nečega ima? Pa nema ništa posebno. A šta će biti sa Velikom Britanijom? Da će ona da se raspane na Škotsku, na Englesku? Da, raspašće se na Škotsku. I ona će da izgubi svoj značaj u svetskim okvirima. Zato će izaći iz Evropske unije. Kad bi se to skoro desilo? Da, to je pitanje. Do 2017. to će se desiti. Znači, 2017. godine mapa geopolitička sveta će da izgleda potpuno drugačije. Potpuno drugačija i kažem, formirat će se nova Evropska unija. A kako će izgledati odnosi Srbije i Hrvatske i povratak eventualno Srba Krajišnika u Hrvatsku ili išta moći ili neće? Neće moći Krajišnici da se vrate u Hrvatsku jer ova predsjednica će toliko ojačati da će i Hrvati koji žive u Srbiji tražiti neku svoju autonomiju pod pritiskom predsjednice. A granice između Srbije i Hrvatske? Neće se pomerati. Neće biti sukoba nikakvih? Ne. Samo što će Hrvati tražiti autonomiju i to u Vojvodini. Da, i koristit će sve ono što njihova matica Hrvatska, od pravopisa i jezika i tako. A Srbima u Hrvatskoj će biti...
ništa. Ili bolje? Gore. A vi odnosi srpske i makedonske pravoslavne crkve? Oni će se poboljšati. Kad Makedonija priđe Srbiji. A kako to mislite kad priđe? Kao nekad davno južna kao Srbija? Nekad davno, ili, kao nekad izgubi davno. Izgubi državnost ili kao neka federacija? Izgubit će državnost. Izgubit će državnost i preći će i bit ćemo opet svi jedno. Dobro, onda neće postojati dve crkve, nego jedna, pa zato vam kažem. Da li će na Balkanu da se napravi savez između pravoslavnih zemalja? Da, da, hoće. Bogarske, Romane, ja? Doći do saveza između Rusije, Srbije, Belorusije, Grčka, to će biti isto jedan savez. Znači, to biti dok su naprednjaci na vlasti ili poslije? Da, dok su naprednjaci na vlasti. A dok će ovaj Grk da bude na vlasti? U Grčkoj, sad što je premijer, što ste rekli da je dobar? Pa, Boga mi, kako će izvući ovaj grčki narod iz krize, dugo će vladati. Dok mu god bude zakon dozvoljavao da može da bude izabran, on će vladati Grčkom. A u Španiji, u Francuskoj i Italiji se nešto dešavati bitno? Da će biti krize kao u Grčkoj, da. Da će se tamo menjati vlast pa da dođe ovi sad, kao što su ti levičari u Grčkoj, taj Cipras, Siriza, ili nešto drugo? Neće se menjati Tamo neće? Neće. Ali u Austriji će se menjati vlast. Kako će Grčka da izađe iz ekonomske krize? Da li će da vraća dugove ili će da im bude oprošteni drugo? Grčka će da vrati dugove, a će imati novac od što će naplatiti od Nemačke za genocid u ratu. Hoće li izaći Grčka iz Euro unije? Hoće. Znači, Euro neće da postoji? Ne, vratit ćemo se na marku opet. A šta je vaš savjet ljudima koji imaju evro? Štednju ili pare ili kako god? Pa, dinara. Znači, šta će biti sa stranim bankama? Ja sam, meni se javio jedan političar iz Rusije i pitao me, ima novac u dolarima i rublima, da li šta da radi? Rekao, promijenite sve u ruble. Šta će biti sa stranim zapadnim bankama u Srbiji? Naprimjer, sa francuskim, nemačkim, austrijskim, italijanskim bankama, da će neko od njih da propadnu, neke? Pa neke će da propadnu, a neke će prosto da stave ključ u bravu i da se vrate odakle su došli. Pretpostavljam da nemačke i austrijske banke su sigurne, pošto... Da, Nemačka je sigurna. A Austrija, da će da uđe u taj ekonomsku uniju, odnosno Evropsku uniju Nemačke? Hoće. A gde je Švajcarska u tim pričama? Ona je neutralna. Ništa? Ništa. Tamo se ništa novo neće. Ništa. Znači, to je Evropskoj uniji i Nemačkoj da glavna valuta bude marka, a ne evro. Da. Znači, svi će da koriste marku. Marku. Nova Evropska unija će koristiti marku. Kod nas neće da bude dinar, nego marka. Marka. Znači, ljudi koji imaju sad Euro, Švajcarci ili bilo što drugo, izgubit će te ili će moći da menjaju? Ne, moći će da menjaju. Neće biti nekih ekonomskih... Ne. Kao što smo menjali marke u evre, tako ćemo menjati... Da se vrati. Da. Znači, savjetujete ljudima da ulažu u ruske banke i u rusku valutu? U rusku valutu, jeste. A da ulažu u kinesku? Da. I to? I to. Šta još, da li će u Srbiji biti zemljotres? Hoće, i to jug Srbije će samo osjetiti zemljotres iz Grčke, gde će se već pokrenuta klizišta koja su načeta pokrenuti još više i doće do rušenja nekih
kuća. Da li će biti novih poplava u Srbiji? Hoće, bit će poplava u Srbiji, ali neće biti one junake kao što sam predvidila 2014. godine. I izliče se Drina, Sana, Sava, Tisa i neke Morava i neke manje rečice, ali nadoći će i Kolubara, ali neće biti poplavljen Obrenovac kao što je bio poplavljen. Dakle, bit će manje poplave nego... Manje poplave. Pa evo, šta imate da kažete meni i za mene? Vi imate visok kolesterol, to morate pod hitno da skinete i to da idete na kontrolu, da vadite krvnu sliku i trigliceridi i kolesterol da vam ne bi stradalo srce. Imate okoštavanje vratnog dela kičme, pa vas boli glava i mislite da je pritisak, za sad nije, ali u budućnosti ćete patiti. Neko vam je u porodici srčani bolesnik i to će se taj gen nositi i vi, zato vam kažem da morate malo da smršate, da skinete. Inače, što se profesije tiče, pisat ćete neki članak koji će biti zapažen u inostranstvu, mislim da je to Amerika, i dobit ćete poziv od jedne novinske agencije da dođete, oni će vam platiti put i troškove da pišete i radite kao novinar, i ne samo tad, nego inače, da sklope s vama ugovor. Dobro, to je lijepo jeste. I ubrzo vam stoji putovanje u svet. U svet? Jeste. Dalje, bliže? Dalje, dalje. Imaćete poziv iz neke zemlje, ne mogu da vidim da li je Australija ili more, ili je Grčka, upoznat ćete nekog isto novinara s kojim ćete zmeniti adrese i pozvat će vas da dođete da vidite kako oni rade, ali mislim pre da je to Grčka nego Australija. A recite mi porodice, meni važni ljudi. Pa, starija jedna osoba je srčani bolesnik, morate povesti računa o njoj, dok jedna mlađa mnogo je smiješna, tako da kažem, simpatična i vesele prirode i zdrava je, što je najvažnije. Meni je najvažnije, imam dva sina, imaju 30 godina, trebalo bi da su žene i sve ostale stvari kako ti idu u životu, i otac ima 89. Dobro se drži za sad, ali... Otac je dobroga zdravlja, čak naproti voli malo i da popije koju, tako ali pazi na ishranu, on je vrlo je disciplinovan, mislim da čak i preterio u nekim stvarima koliko vodi računa o svom zdravlju. Što se tiče sinova, stariji će se kasnije oženiti, a mlađi vrlo brzo, za nekoliko mjeseci. Dobro, moguće. A ovako? Ali su jako dobri i ovaj mlađi kad ulazi, on preskače stepenice, jednu po jednu ide tako i pevuši. I jedan od njih dvojice, mislim da je to ovaj mlađi, da ima smisla za muziku, a stariji za crtanje. Da, dobro, blid jeste. Dobro. A ovako život sa nekim, nešto i... Mislim na partnere, na... Ne, nema problema tu. Oni su obojica jako dobri i komunikativni i dragi su u društvu i imaju veliko društvo. Stvarno imaju veliko društvo i velike prijatelje. Pogotovo ovaj mlađi, on samo mu telefon radi. Hoće li se ženiti skoro? Hoće. Hoće, dobro. Rekla je ubrzo. Ubrzo, dobro. A ovo je starije i kasnije? Ovo je starije i kasnije. Stariji je previše opet ozbiljan za svoje godine, pa nekad i kritikuje ovog mlađeg što je tako nasmejan, što je vesele prirode, daj malo se uozbilji i tako, ali neka, bolje je tako.
Stari je previše ozbiljan. On mi je rođen da bude pravnik. E, pa završili su druge fakultete, ali dobro, moguće. Ovaj stari je završio filološki, ovaj mlađi je završio fakultet za fizičku kulturu. Pa zato je tako veseo i preskače stepenice kad ide. Pa dobro, ima veze s time, da. Dobro.